Evo ja, da kao predsjednik pozdravim ovu ekipu televizije i ocu, mog kolegu dugogodišnjeg, samo sa građevinskog fakulteta, Hidraša, koji se bavi ovime, Milone, što si došao, što si ovdje među nama, da kažem u ovim, da kažem teškim trenucima, ovo naše udruženje i po nas, da kažemo prave ljubitelje reke Save i ovo ono sve. I sad mi pokušavamo da se iščupamo iz ove grupe priče u koju smo upali slučajno, a to je dnevna politika, to svi znamo, da tako. Ali definitivno je da zadnjih 20 godina ovaj problem oko korišćenja i 30 godina, 40, ja koliko sam već na reci, svo vreme to tinja onako fino, pušteno je niz vodu. Prvo, naselje u Beogradu, ljudi ne znaju, to je Jojkićev Dunavac koji je tamo bio pre 50 godina, ja sam kuklinac tamo, što kaže, učio da plivam i ovdje, već tad su bile Sojenice. Nada Kuj, dok je bila odvojena, i tamo su bile Sojenice, nije važno. A sad Međica. Smo došli, Ada Međica da ne govori, znači svuda sam tamo bio po tim Adama, živeo život i došli smo sad u situaciju da je, što nama smeta, ovaj potez, blok 45, okretnica, Ostružički most, nešto posebno. Nije, zašto nije, iz prostog razloga, ti najbolje znaš, izvorište je svuda. Šta je ovdje kod nas muka, što je ovo parče nasipa ovdje svojevremeno kad imao pare vodovod, dali su za sebe, ono, kažemo sam desi doprinosom kad su pravili Reni Bunare, asfaltirao Mirko i oni su uradili, rekli su evo to je. Bila je rampa u početku i bio je znak zabranjen saobraćaj za sve. Ne za vozila, nego za biciklista, niko nije mogao da prolazi. Kako su digli rampu, to je krenulo. Svi su krenuli, znači krenulo je i to je cela priča. E sada mi hoćemo, pokušavamo da podignemo ovo na jedan gradski nivo makar. U smislu korištenja priobalja u Forlanu. U odnosu na izvorište prvo, da vidimo kako to mi zagađujemo. Ja sam imao prvi intervju sa predsjednikom opštine Zemun, jer je ovo nekad bilo od Galovice gore Zemunsko, kada sam im pokazao i dokazao da mi nikako ne možemo da budemo zagađivači koji smo gore, a gdje su drenovi dole, kako to sve funkcioniše, izvorište. To je prva priča. Druga, oko korištenja nasipa, ko je nadležan, a sve to kao posljedica toga što imaš tu više javnih preduzeća i službi koje se ovim, da kažemo, nazovi gazduju i neko naplaćuje Beograd vode, Srbija vode, Srbija šume i ne znam koji još nije važno. I znači u našem slučaju, prenešeno konkretno, imaš ljude koji plaćaju jednima, drugima, trećima, jedni po kvadratu objekta, drugi po kvadratu zauzeća površine, treći po zauzeću obale, četvrti tamo u Srbija šumama, joco, totalni haos. I sad mi treba da nešto kažemo šta, kako to treba. Znaš kako treba to dobro? Treba grad da oformi komisiju, da im neko sugeriše, to si ti, ja sam već mator u penziji, da se neko kaže, ljudi, napravimo komisiju iz Srbija voda, iz Beograd voda ako treba, iz Srbija šuma, građevinski fakultet, moj fakultet, dođu sve i da kažu, da vidimo kako to na bazi zakona o vodama, analizirajući koji je važeći, naravno, o pravilniku o zonama sanitarne zaštite ovom novom, tako što radio Černi, da kažemo kako to ovi ljudi mogu ovdje, ako uopšte mogu, da koristi pod kojim uslovima ovo priobalje. Eto, to je naša pravila. Priča, se propišu pravila i da kažu, vi ugrožavate, ne ugrožavate, vi tako možete, vi to. Ako neko pita realnu priču da čuje od tebe, mi ćemo pokušati ti objasniti, jer mi smo ti rekli gdje je naš problem, da ti kažemo šta nas boli, šta nas muči. Prvo da podignemo na gradski nivo, jer ništa nije različita ova leva obala u odnosu na desnu. Leva obala Dunava je malo specifična, tamo nema izvorišta, znaš sve kako. Ja mogu slušam ovdje do kraja života, najiskrenije. Zagađenje od puta i od mosta je milion puta veće nego što vi možda napravite i da hoćete namjerno. I sad moja ideja, uz vašu pomoć, ako ne možemo da pravimo beogradski projekt, mi pravimo evropski projekt. I ovo, ja ne znam da li vi znate, Beograd ne uzima ni dinar od pobjede. Čekaj, a to je srce, to je srce Dunava, ne Beograda. Znači, mi imamo na koga da se oslonimo, ako ovdje ne budemo. Ali mi moramo da izađemo s platformom građevinski fakultet, rudarsko-geološki, da uključimo sve koga znamo i umemo i da kažemo, mi ćemo da napravimo plan zaštite Beograda. Vi niste u stanju, vi ćemo. Jer mi nema više šta čekati. Ja sam u ovom poslu od 78. Ti si možda i ranije. 73. Nećete verovati koliko puta smo iste priče pričali. Ja sam pristao za ovu televiziju. Prestao sam igrati na televiziju. Svaki put oni nešto
urade na svoj način, me pozovu, sad sam rekao, pa posle mene u vezi ovih poplove Križica pozovu neku dopisnicu i Čačka, pa ona po svima nama da izvine to. Ja kažem, puste prvo nju, pa da ja kažem šta ona u stvari misli, tako dalje. Ali dobro, televizija je čudna. Ima efekta, ali ako se i vi priključite, bit će mnogo bolje. Stvari su nam išle od ruke, nisu nam išle na ruke. Ali to ne znači da mi treba da dignemo ruke na protiv. Mi moramo da se sad udružimo. Svi moramo se udružimo, jer Beograd nema drugo izvršenje. Evo, molio bih samo da pitam ispred mojih prijatelja, mi naravno se ovde brinemo pre svega o našem malom parcijalnom interesu koji se uklapa u tu veliku sliku. Kako vidiš i koja su tvoja saznanja, pošto mi nemamo većinu tih informacija, kako gradske vlasti gledaju na buduće rešenje našeg boravka ovde, a ti prepoznaješ mogućnost da mi doprinesemo tome da se to rešenje napravi na zadovoljstvo budućih generacija. Svi imamo decu, unuke i voleli bi da ova priroda ostane netaknuta za njih u najvećoj mogućoj meri, koliko svi mi baštinimo ono što su nam ostali ili naši matori. Šta su naše mogućnosti? Nemaju oni nikakvu ideju. Hvala. To mogu garantujem životu. Mi moramo da se samo organizujemo. Šta bi tvoj savjet bio za nas kao malo? Moj savjet je prvo kod vodovoda. To možemo zajedno. Direktno kod direktora. Kod direkcije. Kod Siniše Malog i Vesića i Bože zdravlja neko drugi ko budi izvodio. Dobar dan, dobar dan. Nema šta drugo se tu. Apsolutno ne postoji ništa drugo. Vi niste nikakav politički pokret da oni mogu da vas voze na tu temu. Kažete, mi smo ovde 30-40 godina, koliko godina, jednostavno. Ja sam to predlagao svima od 96. godine, kad su me zvali za kvešta. Niko me nije poslušao. Ja mislim da nema alternativa. Ali ti očekuješ da će oni doneti gradski propis neki ili republički... To je Ivan Anđelković bio spremio. Ivan Anđelković, taj koga pominje, građevinski inženjer. On je bio spremio plan za uređenje i sanaciju beogradskog izvorišta. Od ušća, znači splavovi, pa sve redno. Recimo iza splavova je kolmirana potpuno obala i voda nema više prolaz ni na jednu ni na drugu stranu. Šta bi njima značilo 1000 dinara, 2000, 5000 mesečno da se to pere? Aj kaži. To ne košta ništa. Za onog vlasnika splava, 10.000 mesečno. Ja mislim da on bi ti dao odmah iz džepa svaki put kad mu trebaš. Ali niko se ne usuđuje da napravi takav plan iz dva razloga. Prvi, što ja mislim da se svi plaši. Ja mislim da je naš problem uopšte odsustvo hrabrosti. Apsolutno odsustvo. Što god vi mislim. Skoro je bilo na televiziji, valjda Švajcarska, 95% otpadnih voda koja izbacuje su prečišćeni. Nemačka čak do 98%. Kod nas je, mislim da je 3-4%. 5. Ili 5%, tako nešto. Zamolim za jednu uslugu da nam daš savjet kako mi kao udruženje da formulišemo neka pravila međusobnog ponašanja na ovom delu obale, koje tehničke standarde da zadovoljimo, a da ne ugrožavamo prirodu, vodosnabdevanje, zaštitu priobalja. Te sugestije neke da mi sami sebi propišemo pravila kako da se vladamo, da ne ugrožavamo sve to, a da se uskladimo s nekim budućim propisima, pa kad ih donesu. Ako mogu ja jednu malu digresiju... Znači, može kogo doći, nemoj shvatiti oko neko predavanje, ja nisam ništa teo da kažem nešto pametno. Ako mogu ja jednu digresiju, apropo ovoga što je gospodin Jovan rekao, moramo neke stvari sami da radimo. Mi imamo loše iskustva, evo već sa ovim što smo radili sami. U ovoj državi ništa sam ne smeš da uradiš, a da ne rizikuješ da budeš kažnjen za to. I proglašen loš. Veze, da, i proglašen lošim i isprozivan. Lošim. Pazi zašto, sad ću čuti. Okrpili smo ovde rupe po putu i ne znam, da. Sredili, da. Sanirali. Nešto što država sigurno nije planirala skoro da uradi. Prijavili su nas i dobili smo, da kažem, kaznu. Očekujemo kaznu. Išao je ICA da biciklistički udruženje nas tužilo, što smo opravili 26 rupa na nasipu. Mislim, jeste to istina, ali nismo asfaltirali put. Treba da čekaš. Nego rupe popravili da bi svi mogli ovoze rovere. Tako i ovo što vi kažete, organizovat ćete čišćenje na Vračaru. Možda će i vas neko da kazni zašto ste počistili tuđi izmet. Već nam preče, da vodimo politiku. Evo, ako hoćete građevinski fakultet, ja vam dam mišljenje. Možemo zvanično vam dam mišljenje. Malo pre si pitao Prle da treba... Odemo u Beogradski vodovod. Gajmo, tražimo sastanak sa Beogradskim vodovodom.
oni su nemoćni. Oni ne mogu ništa da urade. Ali postrojenje i ovo, i Bele vode, i Banovo brdo, poprave vodu, odnosno očiste od svega što ne smije se pije, i voda je za piće. Prema tome, to nema dilema. Oni ne bi smeli. Znači, vi smatrate da mi ipak zagađujemo? Ne, vi. Nema, vi ste najmanji. Pa date, ko najviše zagađuje? Pa ne znam, ja bih volao da se napravi taj, da naših 16 bunara da se ispita, svaki po na osad. To postoje, rezultati postoje. Dudo, stavljali da se razumu, vi gospodine niste malo razumeli, Dudo, ali mi imamo naše pitanje, na primer, nama je bitno da, na primer, kad bi mi mogli da dođemo do papira, to što ste upravo vi rekli, da mi... Ne zagađujete. Da mi minimalno utičemo na tu vodu, na primer, ispod 1%. To će da bude deo ovog projekta koji ja predlažem. To je bitno nama. Znači, ali mi moramo da izađemo iz beogradskog atara da bi bili objektivni i da dođe neko sa strane. I moramo da kažemo da svi oni tamo koji imaju betonjerke, šljunkare i tako dalje, više utiču na bunare nego vi. Privredne objekte. Da poljoprivreda utiče. Pazite, ja sam radio prvi put makiš 80 neke godine. Ja ceo živ. Ti ceo živ. Pa sam radio 90. Pa sam radio posle 2000. Znači, nemojte da se ljutite što je tako, a budimo realni. Vi da dobijete ovo papir, ove koji ste rekli, ne možete dobijete ovo. Dobro, to je tajna. Ja pitam, ja sam... Vi ne možete da dobijete papir koliko termoelektrana utiče na iranijom. A ne, ovako samo blago. Oni u Budimpešti mogli da dobijete. Kako u Budimpešti? Pa mislim, papir. U uređenoj zemlji. U uređenoj zemlji bi mogli. Jer tamo odmah idete na sud, ako niste zavoli. Znači, vi ne možete da dobijete koliko termoelektrana utiče na kvalitet vode Renibunara, što je sigurno. Koliko, ne znam, ali ima potvrda da utiče Renibunara. A šta ti je ideja, rekao da bi mogao da nam daš ispred fakulteta stručno mišljenje ja o našem... Ja mogu da vam dam stručno mišljenje, da, vaša aktivnost na ovom, vaša domaćinstva na ovom temu, mogu da utiču u vrlo maloj meri na vodu u Savi, znači, to je u nekoj opisnoj, kvalitativnoj meri moguće napisati, da na Savu utičete u nekom procentu, to može se izračuna, čak i egzaktno. Sigurno. Znači, mi možemo da napišemo da vaši bunari utiču, vaši objekti, sve što radi... Pa, naše korišćenje u sportsko-rekreativne svrhe ne ugrožava... Pod uslovom da nemate proizvodnju lakova i boja, da nema to. To postoji, taj dokument postoji kod Denisa Božovića. Pa to nam je bitan dokument. Evo, to nam je... To možda dobije. Ali moramo da obiđemo i da kažemo, jel vi, gospođo, proizvodite? Šta proizvodite? Kaže, proizvodimo sir, kajmak i on. To ne može. Ovaj kolje prasiće, ne može. Ovaj pravi, ima servisnu radionicu za 30 vozila, to ne može. Znači, takve stvari ne mogu. Ali vi biste možda pokrenuli priču da mi ovaj, znači, to imamo kao inicijativu. Dođite kod mene na fakultet, da prišemo, da kažemo šta može, šta ne može. A onda da vidimo da ćemo to da objavljamo ili ne. Jeste. Ali ćemo imati neku argumentaciju sa stanovišta struke. Idem, idite, mi moramo da idemo. Žurite. Da vam kažem, mi snimamo ovo, pomenut ćemo i vas kao inicijativu. A šta mislite, neki ovaj mali urbanistički plan samo za ovo naše područje? Da se može, plan posebne namene. Posebne namene. Da se na tome, a da mi krenemo u tu inicijativu. Ja moram samo jednu stvar. Puno hvala. Koliko ćete vi moći da okupite ovaj ovde vlasnika? Mi imamo već angažovanih 220 objekata u našem udruženju. Od 400. Od Ostroničkog mosta, malo iznad gore do okretnice do mosta, imamo preko 400. Svi. Preko 400.